Da kažem da je ovo 14. po redu manifestacija Čitalačka značka. Ove godine se takmičilo 646 učenika od 1. do 7. razreda. Grad Pirot je podržao naš rad, tako da smo obezbedili i nagrade. Učenici su dobili plakete, bedževe i knjige, a oni najuspešniji i majice. Ono što je novina jeste da smo odlučili da decu koje su se kontinuirano takmičila i koje su doprinjela afirmacije ove manifestacije, da ih nagradimo posebnim nagradama. U pitanju su priznanja i sabrana dela domaćih pisaca. Svečanost, ona velika svečanost po završetku čitalačke značke ove godine je izostala iz razloga što se deca ranije raspustila, tako da Vlasta Cenić koji je bio planiran za tu svečanost pomeren je za oktobar mesec kada ćemo zajedno obeležiti i dečiju nedelju. Ono što bih takođe naglasila da svake godine čitalačka značka je posvećena nekom, jeste da su deca glavni akteri, ali ove godine smo odlučili da čitalačku značku posvetimo i onima koji vole knjigu, koji vole lepu reč, a koja su sve godine bila ruka podrške i sigurnosti deci, a to su svakako roditelji, učitelji, nastavnici, profesori i bibliotekari i upravo ta ruka podrške predstavljena i kroz ilustraciju koja se nalazi na majicama koje su najbolji i dobili. Na ovaj način želimo da otvorimo biblioteku, da pokažemo da je biblioteka mesto za sve i za osnovce i za starije ljude, da kažem. I takođe imamo lepu saradnju i sa ljudima iz vrtića i sa školama. Evo upravo sad se nalazi jedna grupa dece iz vrtića Lane na dečijem odeljenju gde će se družiti sa bibliotekarima. Takođe bih naglasila da svi odlikaši osnovnih i srednjih škola u periodu od 28. juna do 1. septembra mogu da se učlane u biblioteku po besplatnoj ceni jednogodišnja članarina. I takođe na našoj Facebook stranici i na Instagramu profilu imamo preporuke za čitanje knjiga tokom leta po uzrastima i tu preporuku sastavili su koleginice sa dečijeg odeljenja.